Ja sam preuzeo omladinski pogon TSC-a, selekciju starijih omladinaca koji će se u narednoj takmičarskoj sezoni takmičiti u kvalitetnoj Ligi Srbije. Startovali smo sa pripremama 1. jula, ušli smo u petu nedelju trenažnog procesa. Sam ritam priprema možda je malo odstupio od dinamike i plana kakav je bio zacrtan. Imali smo veliki broj igrača na probi. Onda smo tražili najbolja rešenja za nas, igrače koji po kvalitetu mogu da odgovore zahtevima ovog stepena takmičenja. Uglavnom, sada već iz ovog ugla mogu da kažem da se takmičarska ekipa za ovaj rang svela na 23 igrača, tu su 3 golmana, 20 takmičara, među ta 23 igrača su i 3 bonusa, Patori Damjan, Balint Oliver i Mitrović Jovan, koji su inače već seniori 2000. godište, ali pravilo im dozvoljava da nastupaju u ovom rangu takmičenja. Prvo kolo sada već u subotu, 3. augusta, dolazi nam ekipa Trajala iz Kruševca. Za nas su sve ekipe u ovom rangu nepoznanica, mi smo novajlije, za nas veliki izazov, velika i obaveza. Primarni zadatak je opstanak u ligi i mislim da kvalitetom koji posjedujemo, mislim da imamo snage i kapacitete da izborimo opstanak. Sokujáti košeta be az egy hónapba. Hát az rövid idő alatt elég jól megismertük egymást, de még mindig nem szoktuk még egymást a pályán. De szerintem nem sokára jó lesz, és nyerő csapat lesz. Felléptünk egy ligába, és izgulunk, mindannyian izgulunk, de alig várjuk, hogy elkezdjük a mérkőzést, és hogy megmutassuk, hogy mit tudunk.